Stari ljudi veruju da na Miholjdan ne treba obavljati kućne poslove, usisavati, spremati i slično, jer kako kažu treba prvo posvršavati sve poslove napolju koji ne mogu da čekaju zimu i hladnoću. Sveti Kirijak, koga smatraju stubom hrišćanstva i uzorom monaških vrlina, rođen je u Korintu krajem 4. veka. Čitajući Sveto pismo, veoma rano je počeo da se divi ustrojstvu spasenja ljudskog roda, a u želji da živi duhovni život otišao je u Jerusalim i zamonašio se. Posle toga je promenio nekoliko manastira i posvetio se borbi protiv jeresi. Iako je ceo život proveo u strogom postu, predanje kaže da je bio krupan čovek. Čak je pred kraj života boravio u monaškoj obitelji Svetog Haritona, gde su monasi jeli jedanput dnevno nakon što padne mrak. Monasi su ga poštovali jer je tešio i isceljivao bolesne i nevoljne. Doživeo je 109. godinu, a poslednje godine života proveo je u pustinji gde je i umro. U pravoslavnom kalendaru se na ovaj praznik pominje i osveštanje bazilike Svetog Mihajla u okolini Rima, što je i objašnjenje za naziv praznika.